Ispričat ću vam kako sam došla do bioenergetičara Muhameda Omerovića. Za sve je zaslužna moja uporna mama. Videla ga je na svom Facebooku. Na internetu je dosta toga pročitala o njegovom radu i uspesima, između ostalog i sa profesionalnim sportistima. Okidaš da krenem kod njega je bila jedna njena bivša studenteniserka, a sada doktorica koja je na fejsu prijatelj sa njim. Mama mu je poslala mail sa mojim problemom. Posle 2 sata stigao je odgovor gospodina Omerovića da se taj isti dan javim posle 20 sati. Tako je i bilo. Još mi je majka rekla da je ubeđena da će se rešiti moj problem. Na snimku ultrazvuka se videlo da je jedno mišićno vlakno kod lakta puklo. Rekli su da je proces izlečenja dugotrajan i da najmanje mesec dana treba da se ovo izleči. A sezona takmičenja samo što nije počela. Samo posle 6 tretmana problem je bio rešen. Naravno da sam bila sumnjičava. Nema čoveka koji nije. Samo mi je majka stalno govorila, radi, samo radi, 100% će ti biti bolje. Zahvalnost, velika zahvalnost je mala u odnosu na to što je gospodin Omerović uradio. Prosto nemam reči. Ja sam jedan od dokaza da sam zahvaljujući online bioenergiji Muhameda Omerovića rešila svoj problem sa laktom. Zahvalna sam do neba. Inače, ja sam Monika Molnar-Knežević, bivša reprezentativka Srbije u storm tenisu, višestruka državna prvakinja u kadetskoj, juniorskoj i seniorskoj konkurenciji.